Kita danas ćemo igrati tip.io. Upišemo naš ime. Ok. Opa. Sada sam... Ajde. Bože, čekaj. Da povećam samo. Brzo. Neko mi je ukrao. Ne. Imaj milosti za mene. Ću ja ovo sve reda polupam. Ne. Te mrzim kada ovako ide. Znači... Ne. Šta je bre ovo? Ne. Ok, ajde. Ja, ovdje će možda da se pojavi ona ogromna ova plava. Samo da me niko ne puca i možda bude minus 2. Ovako. Iako se čuli malo pre neki zvuk, izvinjam se zbog toga. 9. Dobro jutro. Da će bude maks. Fali jedan. Ovo, šta je bre s ovim? Yes! Uzet ću ovaj. Ajde, sada da mi priđu oni koji su sad me pucali, a? Sada neće da priđu. Ok, da mi bude ovo na maksu. I onda ćemo ovom. Šta je tebi? Ja ništa ne pipam. Evo, ovdje su mi obe dve ruke. Ništa ne pipam. Se slažem čuje. Ok. Se slakim sam kanal. Ajde. Ups. Bla. Puta 4. Idemo. Lapa. Da, mislim da ću uništiti ovu. Uglavnom nije uništio. Ja mislim da znam zbog čega pucam ovako. Zato što je gore pisalo auto fire onda. Znači, kao auto jump u Minecraftu i tako ovdje auto fire. Ok. Ajmo, znači... Još ovo i... Ok, tu su ovi ljubičasti trouglovi, znači oni su tamo došli, znači ovdje negdje je... kako se zove... ono cijelo polje onih. Tamo je to... Ne ovaj, neću samo njega, znači znate kako on će me skinuti odjednom, tako da moram da pobegnem. Ne može. Onaj, tu je. Pogledajmo, mi smo... Koji smo mi na mapi? A tu nigdje ne piše. Ok. Još samo jedno bit ćemo na maksu. Čekaj, jesam ja tu jači od njega? I da sam jači neću da idem. Hoće da budem 100 puta jači, pa da ga uništim ovako. Ovdje ti je negdje ovo ja ti kažem. Ne. Off je. Ne. Ovdje negdje ja ti kažem da je tu negdje onaj ogromni plavi dijamant. Šta bi? Aj me zeziš. Izvinite zbog ovog prava. Alo bre, kome bre ti haze blekle. Ništa, moramo iz početka. Izvinite zbog ovoga, znači ja im kažem da je snijena i dalje ko ludi se pravi. Beži.
يلا اوكي. طيب يلا تنزلوا لي اكو سلسلة لايك شير سبسكرايب. امي سويد مساعدة. تشاو.